Mi ekipu Balkanskog znamo, kao što znaju na kraju krajeva i oni nas. To je jedna kvalitetna ekipa, ekipa koja retko gubi na svom terenu. Da kažem, ekipa koja je sastavljena od igrača koji su svoje vremeno igrali drugu ligu. Na kraju krajeva vidi se da su u kondiciji sad. Znaju kako igraju, znaju šta hoće i ponavljam, mnogo teško pobediti ih. Utakmicu kad igrate sa njima morate odigrati 100% kako bi dobili. Tako smo i mi prekjuče odigrali pre svega borbeno. Znali smo šta smo hteli, čekali smo svoje šanse koje smo iskoristili, znači napadali smo ih po bokovima pošto smo tu dosta imamo tu brze igrače. I 17. minut, posle dobro izvedenog kornera Vlade Matejića, Luka Ignjatović je postigao svoj četvrti gol na četvrtoj utakmici, što je za svaku pohvalu. Treba pohvaliti Luku Ignjatovića, ja sam u tekstu napisao, ne znam, on ima obaveze na fakultetu, ako bi ozbiljno radio, koliko je radnički efikasan, Luka bi im dobro došao, Boga mi, a i Micko, ali nešto kasnije o tome. Da, na kraju krajeva moram da kažem da je znači, cela ekipa, ne samo na utakmici protiv Balkanskog, evo, znači, od početka sezone, na kraju krajeva od pre godinu dana kako sam ja došao u klubu, znači igra iz utakmice u utakmicu sve bolje, desi se nekada, to je sasvim normalno, desi se neki pad, međutim, cela ekipa je stvarno fenomenalna. I šta si Micko rekao golmanu? Golmanu sam rekao, sine, izdrži još 2-3 minuta, a tad ulazi i rešava utakmicu, tako i bilo. Ne, ekipa Balkanska je stvarno tvrda. Ekipa dugo godine igraju zajedno. A dobro, vi ste gore u vrhu, i vi i oni. Jesmo, samo što smo i malo mlađa ekipa, malo smo manje zajedno, oni dugo vreme igraju zajedno, baš je ovo igra. Jesi bio nestrpljiv, nervozan, prolazilo vreme, a Bojan to nije puštao? Ja sam Bojanu i rekao na poluvremenu. Ajde bre, puštaj da ga dam. Scenariju moj ide, 1-1 je. Pazio samo na smeo i pogledao me. I posle me pustio u 82. trećem minutu, tako, tako, posle 3-4 minuta sam prvi kontakt s Lopom, on ima to spravo u... Prvi i poslednji. Jer tamo u zapisniku piše 88. i 89. 86. ja mislim. Ma nećemo oko minute da se... I kako si ga dao, ajde. Krenulo je, izbili smo loptu i oni su izbili loptu. Dušan Krstić je izbio jednu dubinsku loptu u sredini terena, tu je Marko Popović uhvatio tu loptu, stigla je do njihovog igrača, međutim Simonov je agresivno krenuo, ne sjeća se koji je njihov igrač bio, bitno da je bio na poziciji zadnjeg veznog igrača, uzeo mu loptu, gurno Matejiću, Matejić, prelep, znači pas. Ima levu nogu, odlično. Prelep pas, prema Darku i on će sada nastaviti tu situaciju. I ti si utrčao? Pa prikrao sam se iza leđa ovih štopera i on mi je pustio u prostor i spoljnom sam ubacio u gol. Ostvarilo se? Ostvarilo se to čudo koje sam ja predvidio cijele nedelje prošle. Pobijeli smo ih i zašli smo na vrh tabele. Čekaj, se to slavilo posle i tvoj gol i pobeda? Sve. Dobro ti... Igraš se slavi. Igraš dugo. Gde si igrao ranije? Pa ranije sam bio u Radničkom do 19 godina dok nisam krenuo na fakultet. Oni su mi nudili ugovor na 4 godine i ja sam to odbio i otišao sam na studije. I posle, ne znam, godinu, dve sam se priključio tamo Skoveću. Ima 18-19 godina. A ti si iz tog naselja tamo? Da, naselja tamo. Odmah iza stadiona. Ima nešto u Balkanskom. Ja sam juče malo kritikovao jedinstvo u tekstu, ali nema bez improvizacije, improvizacija ne može da rezultat. Mora se radi, mora uprava da radi, mora se dolazi na trening. Vi sve to imate i apsolutno nije slučajno što ste gore na tabeli. Tako je. Momci su angažovani, maltene na svakom treningu daju 100%. To se nagradi na utakmicama, što se vidi. Organizaciono, i sami znate, stojimo odlično. Znači, uprava na čelu sa predsjednikom Milanom Rančićem radi svoj posao. Nama ostaje samo da treniramo i da se zalažemo i na utakmicama da pružimo maksimum. E sad, ja sam i nekim izjavama ranije rekao, radovat ćemo se svakoj pobedi, svakim bodovima koje osvojimo. Negde u podsvesti nam je to prvo mesto. I naravno, ako se ukaže šansa, sigurno ćemo iskoristiti. Micko, sad će da vas jure. Prvi ste,
Drugačije će ekipe protiv vas. Ali ima će i straha malo. A? Moraš da priznaš. Došao tata. Kad vidio da se spremam da ulazim. Kad bude 18, naravno, tim. On je svestan toga da je već u poznim godinama za fudbala, ali znam kad može i tako da to sigurno neću propustiti situaciju. Dobro, ali fudbaleri koji daju golove, trener nema gde. Mora da ih pusti da igraju. Znate šta je rekao što Perčina, Stefan Ćirić, koji je za mene baš veliki igrač, koji zaslužuje da igra ligu iznad možda i dve. Jer posle utakmice rekao, šta li mi trčimo 90 minuta kad uđe misku za 3 minuta, ne uznoji si da go. Kaže poslovicu slovo. A posle? Futbolska zagonetka, kaže. Da, zagonetka. Ulazi sa klupe, ne uznoji dres, a da go. Ko je to? Da, to je ono, idem da ga dam, što je jako bitno. Dobro, kažem, natovarili ste sad i to, vi ste prvi, zaslužili ste to kroz ovo vreme ozbiljnim radom. Nisam pitao, mitska atmosfera, u slučionici dolaze fudbaleri na trening, vi ste svi amateri, radite, neki studiraju. Ja kažem, ja sam skoro 20 godina u ovom klubu, atmosfera je baš na nekom zavidnom nivou. Drugarstvo, momci su mladi, dobri, pre svega mnogo dobri drugari, dobri ljudi. Radni, vredni, isto me oduševilo kad sam dao go, tih još par minuta koliko se igralo, kad njihov igrač ima loptu, uvek dva, tri igrača kidišu na njega naši. Bravo. I stvarno su, stvarno oduševljen sam i evo ovom prilikom ih pozdravljam sve. Momci su svi od golmana Darka, preko Bakija, Nece, Stefana, Simono, svi su, da ne nabrajem, super. E pa Bojane, dobio si žuti karton od Micića, u buduće vodi računa. Čekat ćemo crveni. Jesi, bio si, razmišljao si o tome, bio si siguran da ćeš da mu daš minute da igra? Jes, to sad... Ajde da ne izgleda, pametujemo, ali, tako je, ali obično tako. A vi, kažem, ponovo, desi i još nešto, 1-1 je bilo. Tako je. Mogli ste da čuvate to kao. Međutim, vi ste otišli tamo, dobijete meč. I zvali ste Micka, Micko je ušao i dobili ste. Tako, svaki trener gleda da izvuče maksimum, koliko god je moguće. A ako ne idete na pobedu, ne možete ni nerešeno da se čuvate. To je neki moj moto, a i siguran sam da je tako. Da i treneri tako drugi razmišljaju. Ja kažem ponovo, desila se utakmica, već se spusta neki tempo, negde X je otprilike bio u tom trenutku realan i morao sam, mislio sam i bio sam, čini mi se, ubeđen da ako pustim njega može nešto da se desi. A da ne kažem 100%, ali znao da će da proba. Mogu vam to i da omašim, mislim, nije problem nikakav za njega, međutim, eto, skoncentrisao se, stvarno je loptu smjestio. Dobro, važno da imate čoveka za pobedu. Ono što još moram da kažem, ekipa jeste kompaktna, kompletna, nije još kompletna, imamo i povređene igrače Stojilkova, Miloša Pečića, zbog prehlade Miloš Vacić, nije u timu, Veljković, tako da uskoro očekujem da i oni dođu i da sa njima ipak će to biti još jača ekipa i sigurno... Vaša klupa, tu sad na Micka gledamo drugačije, on je džoker, je puna. Ima nekih timova gde pored trenera sedi samo eventualno neki fizioterapeut ili ne znam ko. I to je takođe, vaš roster je pun i možeš, imaš mogućnost da praviš kombinaciju. Tako je, tako ja kažem, ali sve to zalaganje na trenizima i dobar rad na trenizima. Znači, Momčine, bez toga ništa. Ja vam se izvinjavam za onaj razgovor. Nadam se da smo opravdali i ovo ću postaviti kao poseban post, neće biti u okviru izveštaja, da bih vam se izvinio. Nema potrebe. Hvala vam mnogo. Da, hvala vam mnogo, hvala što ste došli ovde i Bojane, dobio si zadatak. Mister Gol uvek vodi računa kad će, a nekad ga pusti malo i pusti ga malo više da ide. Strah je da tam nema nikakav učinak, pa da bude drugačije. Dam 2-3 gola. Da, evo ruka. Čestitam. Hvala puno. Sve najbolje. Hvala.